Individualni poljoprivredni proizvođači danas su dobili muzilice, rezne aparate za kosu, leđne motorne prskalice, setveno spremače, trakaste sakupljače sena, vitla, a po prvi put dodeljena je i utovarna kašika za stajinjak. Načelnik Odeljenja za privredu i razvoj Novog Pazara Ramiz Paljevac istakao je da je danas podeljena najsavremenija oprema koja je stvarno neophodna poljoprivrednim gazdinstvima u našem kraju. Apsolutno je svrsishodna podela, apsolutno je namenska podela i ovo je nešto što će njima da koristi u nekom narednom periodu. Ovo sigurno neće biti izneto na tržište da oni to prodaju nekim entim kupcima, nego išlo se je u njihova domaćinstva, proveravalo se je kome se šta daje i da li je to svrsishodno. Jeste, ljudi iz Helpa su bili zajedno sa nama i znači odabrani su pravi poljoprivrednici, pravi nosioci poljoprivrednih gazdinstava i njima je dato danas puno mehanizacije gde mislimo da će oni svoje prihode da povećaju, svoj produkt, svoju proizvodnju da povećaju, tako da u svakom slučaju je jedna vrlo, vrlo uspešna akcija. Ovo je znači pretposlednja, ponavljam, pretposlednja akcija. U ponedeljak ima još jedna i time se zaokružava ovaj ciklus sa Helpom. Ovo pričam iz razloga što se puno građana interesuje za ovu mehanizaciju, koji su spoznali da se gradska uprava u saradnji sa Helpom, ono što kažu, potrudi maksimalno, znači i podeli ono što je ljudima potrebno. Mi ćemo i ove godine, ako bude konkurs od Helpa, gradska uprava učestvuje sa 40%, znači mi ćemo i ove godine najverovatnije učestvovati i Odeljenje za privredu, odnosno gradska uprava, stoji poljoprivrednicima na raspolaganju za popunjavanje kompletne dokumentacije da bi oni mogli da apliciraju. Znači, ako bude konkursa, vrata su im otvorena kao što su im bila u prethodnom periodu i vidite koliko je ljudi dobilo ono što im treba. Savremena mehanizacija je preduslov uspešne proizvodnje, kažu poljoprivredni proizvođači koji su danas preuzeli svoju opremu. Pa prvo sam dobila kravu. To je bilo pre 2 meseca, sad sam dobila muzilicu. Htela bih se da se zahvalim Help organizaciji i gradu Novi Pazar. Danas sam došla ovde zbog donacije Helpa i zbog pomoći opštine Novi Pazar, znači koji su nam uručili mašine za bržu obradu zemlje i za lakše rukovanje sa njima. Svaka donacija poljoprivredi znači unapređenje poljoprivrede uopšte, povećanje proizvodnje i poboljšanje kvaliteta proizvoda, istaknuto je tokom današnjeg uručenja mehanizacije poljoprivrednicima. U okviru projekta koji finansiraju nemačka organizacija Help i grad Novi Pazar, a čija je vrednost 135.000 eura, ukupno 44 poljoprivrednika dobilo je 64 savremene poljoprivredne mašine. Akcija uručenja opreme korisnicima završava se u ponedeljak.